Interesuje me. Tako sam i mislila. Mislim, šta da ti kažem, normalnoj osobi i normalnom čoveku koji je pratio ovo i kako sluša ovo, je jasno da ja objašnjavam nekome, ne pada mi na pamet. Jasno ko dan, šta, kako, drugo, ništa. Da li smataš da je ostala ta boljka što njoj nikada nisi to rekao što si rekao? Ne mogu ja svakoga da priznam za djevojku. Postoje osobe koje možeš da koristiš za neke stvari. Oprosti, molim te, Rose Salvate. Tako je, razveo se kako zbog se mene, zove, sam to neću da ali prize. Ali nisam pa zajedno sa i nekoga nisam mogao da priznam. Aneli sam priznao jedinu osobu posle braka. Ona je moja jedina djevojka posle, kako se zove, odnosa svoje supruge sa kojom sam se razveo. Ona je moja sada djevojka i niko nije bio do dana, do tog dana. Ali ne možete me uvrediti, vi sami sebe brukate vašim delima. Vaše reči su za mene nebitne. Očekivao sam ovo, ali ne može me poremetiti ništa. Jer ti se čini da Maja zaboravlja kako izgledala njena veza sa carem prošle godine? A izgledale su odlično. Nema veze, bar nisam imala bivšeg muža i pričala da ga volim. Ali me ne interesuje, ne spominjem prve lige. Samo da ga volim i pošte, i onda se desilo što se desilo. Darko, ne spominjem te prve lige što su bile, kaže, prve lige. Pa jesu. Vidi, postoji samo... Dve godine bio u senci, čuva, komentarica o vezu Filipa Cara i Maja Marinković. Ne interesuje me nikakve lige, evo da moš ti, ja sam čuto, ako si vidio ono... Mene interesuje samo Aneli i to je kraj. Ko meni veruje, veruje. Ko ne veruje, ima pravo ovako da priča. Tako će biti dok od smo ja i ona u tom odnosu. Dok onda ona bude ovakva prema meni, kakva ja ću da je volim još više. Ma nema veze što ti reka da ti žena kurva. Koga briga? Ajde, pomeći, zaboravit ću se. To su stvari koje tebe ne treba da interesuju. Mislim da si ti izgovorila mnogo gore stvari u odnosima tvojim i za sestru od tvog partnera, pa je bilo sve kako treba i kako god je tvoj partner za tebe i tvoje familiju. Pa je sve bilo, kaže, super, znaš, volimo se. Ali ovo nije ljubav. Tako da, Darko, žao mi je što imamo kompleksne ljude i ljude koji su sujetni, ljubomorni, iskompleksirani, ne interesuju me. Ali kako ćeš ti, Janjuše, treba će ti mnogo rada i truda da iz beton ili ove druge lige negde priviriš ka toj prvoj. Da, zamisli. Zamisli, stvarno će mi trebati da iz beton lige u realiti... Samo i ovo iščašio rame ko pre neki dan može džonsu. Dođem do te prve lige, ali ja bih volio, Darko, da nikada ne uđem u prvu ligu, ako mi veruješ. Pošto ne bi sa prvim ligama nikada stao ni kafu popio. Toliko od mene volim da ostanem u beton ligi i da budem ovako srećan u beton ligi. I drago mi je da sam u beton ligi, da ne budem kao što su prve lige, gdje su ljudi obožavali prve lige. Pazi, možda malo žuljaš odera, ali ako ima ljubavi... Nema veze, ja sam na betonu, onaj zid ovdje me žulja, onako me leđa bolje, boli me Darko, znaš koliko me boli. A sve dok imaš kod da te izmasira... Darko, ide mi na stomak, ispuštaj mi se u testise, toliko me boli prva liga. Zna se ko je kralj nekrunisani realitija. Da ja objašnjavam ljudima, da ja objašnjavam ljudima, ne pada mi na pamet. Ovo je moja kraljica, ja sam kralj. I to će biti, da li si bio beton liga, da li si bio druga, sedma liga. Znaš kako, bolje biti i beton liga da si prvi u beton ligi, nego da si u prvoj ligi, da se boriš za opstanak. A Darko, što ga je onda toliko zabolelo što je bio osmi? Ja baš sada komentarišem da me ništa ne boli. Tako da, Darko, šta da ti kažem? Šta da ti kažem? Normalnim ljudima i ljudima koji nas prate je jasno. Ali Maja često zna da kaže da je ona tvoja najveća neprevaziđena ljubav iz realitija. Jeste, ona je moja najveća neprevaziđena ljubav. Tako da nek je živa i zdrava, što bi rekli stari ljudi. Što se tiče gdje ja živim, šta živim, ja nema potrebe nikoga da zanima. Pa kod žene, kada izađem iz ovog, naravno da sam živeo kod nekoga... A sada kada izađem, živeću sa... Ako ostanem sa Aneli, živeću sa Aneli. Ako ne ostajem, živeću sa... Pozdrav za gospođu Enu. I to je to, Darko.
Hvala ti, Anjoše. Aneli, ništa, da. Imaš li ti šta da kažeš? Pa imam, Darko. Evo, gledaj, meni nije jasno. Sad, ako ja nekoga ne volim, ako sam s nekim bila prije 3 godine, ja ga ne bi više komentarisala nikad u životu. Poželjela bi mu sreću s drugom osobom koje voli. Znači, ovo je čista sujeta po meni. Jeste, baš sam na tebe ljubav. I sad meni ovi Maja govori da je njoj ipak stalo do Anjuša. Verovatno. Joj, čoveč, ne može da se mislila sam da nije, ali ovo njeno izlaganje... večeras i ovog gdje ćemo mi živjeti, mi znamo i tekako gdje ćemo mi živjeti i šta mi pričamo. Kod nikakve Ene mi nećemo ići. Živjet će kod Ene ako joj oprosti što je rekla Anjušu da je kurva. Nećemo ići kod je živjeti. Ako žena udomi, pošto Ena je gospodja koja je samostalna, ima svoj krov nad glavom, čuva lepo dete. A ovaj gospodin, i ja imam lijepo dijete. I Anjuš ima lijepo dijete. On vam je gospodin koji živi kod svoje supruge. I tu ćemo živjeti sa našom djecom. Za svojih 38 godina, od kako je zašao u četvrtu deceniju života, nije uspeo zbog svojih kockarskih dugova da zaradi za sijelicu. I onda će svo troje morati da žive kod gospodine. Šta je ovo, ljudi moji, je li ovo moguće, jebote? Zato što nemaju gdje. Pa šta je ovo, ljudi moji, zašto se ljudi sekiraju gdje ćemo mi živjeti? Da li je ovo moguće, čoveče, da hoće da crknu ljudi? Darko, pa gledaj ovo. Imam pravo da komentarišem. Pa čemu ovo govori? Šta vam ovo govori, ljudi moji? Ljudi moji, je li ovo moguće, što bi rekao pokojni Pantić? Toliko dare, laku noć. Želim vam svu sreću ovoga svijeta. Hvala. Hajde da čujemo i Zolu. Evo, Darko, dobroveče. Dobroveče, Zola. Oprečno sam mišljen kada si ti u pitanju. Ovde pojedini u kući misle da si ti protiv Anjuše i Aneli. Drugi misle da...